Slušamo, ne osuđujemo. Ponekad kad odrežem nokte, pojedem ih jer sadržavaju keratin, od čega mi rastu još čvršći nokti. Krug života. Slušamo i ne osuđujemo. Nekad kad sam u gostima, a nije mi fina hrana, prožvačem pa pljunem u salvetu. Idući put daj meni. Tvoj! Slušamo, ne osuđujemo. Nakon tjelesne i zdravstvene kulture u svlačionici kradem znojne čarape. Zašto? Iz znanstvenih razloga. Slušamo i osuđujemo. Ne osuđuj. Skoro svaki put kad dođeš kod mene pravim se da nisam doma. Slušamo, ne osuđujemo. Jednom prilikom kad se majka odvezala, došao sam do tvoje kuće, međutim otišli ste na more, pa sam provalio i 2 tjedna živio na vašem tavanu. Mi smo bili tjedan dana na moru. Točno. To znači da si ti živio tjedan dana na našem tavanu dok smo mi bili doma? Ne, dosta mi je.